Sve će rad. Sve najbolje. Sve najbolje. Ajde. Puno zdravlje, sreće i veselje. Aj Bože. Ide li? Ide. Ha? Po, ima potrošnje? Ima. Troši se. Koliko litara? Muški. Koliko litara? Uf, ne znam. To li je viski? Da, je. Znači, kušta viski deli. Domaći, domaći. Sve najbolje. Vanja, kao vidite toliko veliku hranu, Srećno.